Sada ćemo imati priliku da najavimo šta ćemo to pogledati u narednih 7 dana na repertoaru bioskopa Eurocinema. Ima tu i nekih novina, tačnije nekih osvežavanja, a u pitanju je po drugi put održavanje Rotterdamskog filmskog festivala. Gost u studiju nam je Martina Pletikosić, marketing menadžerka Otvorenog univerziteta. Dobroveče, dobro mi došla. Dobroveče tebi i tvojim gledaocima, hvala na pozivu. Kao što si već u najavi rekla, ono što nam sledi na naše veliko zadovoljstvo po drugi put u našem bioskopu, premijere sa Rotterdamskog filmskog festivala koje se prikazuju u bioskopu zapravo uživo. Šta to znači? Znači da se u 45 bioskopa širom Evrope u isto vreme prikazuju filmske premijere, znači projekcije sa Rotterdamskog festivala i u našem bioskopu. A nakon zapravo te projekcije sledi uključenje preko live streaming veze na sam događaj te premijere, jel da, u Rotterdamu, i publika u svim bioskopima, pa tako i u našem bioskopu, ima priliku da postavlja pitanja i da zapravo učestvuje u čitavoj toj festivalskoj atmosferi, a pitanje će moći da postavlja putem društvene mreže Twitter i tako na taj način, jel, da se umreži i da bude deo svega toga. E sad, naravno, ovako možda malo komplikovano zvuči za onoga ko do sad nije bio učesnik tako nečega, ali ovo jeste i nešto što se zapravo po drugi put na ovakav način uopšte i prikazuje u svetu, to jest ovde kod nas, i da tako jedan veliki festival povezuje sve te gradove i sve te bioskope širom Evrope i na neki način prenosi tu festivalsku atmosferu. Zaista je bilo prošle godine kod nas u bioskopu onako interesantno i uzbudljivo i mogli smo da doživimo stvarno tu festivalsku atmosferu koja nam svakako fali negde u januaru, s obzirom da je filmski festival na Paliću tek se održava u julu, i onda nam zaista dobro dođe malo da osetimo te festivalske atmosfere. Da, ovaj delić festivalske atmosfere pored bioskopa Eurocinema, tačnije onih koji će doći 29. do 31. u njega, imaju privilegiju još i dva bioskopa u Srbiji, jeli? Jeste, da. Pored bioskopa Eurocinema prikazivaće se iste ove projekcije, da napomenem još jednom, u isto vreme u bioskopu Fontana u Beogradu i u bioskopu Kupina u Nišu. Oni su takođe i prošle godine učestvovali u ovom programu Rotterdama, tako da naravno priključili su se i ove godine, i stvarno, eto, moram da napomenem da je to sve na inicijativu našeg selektora Petra Mitrića i programskog direktora Festivala evropskog filma Palić, Miše Mogorovića, tako da zaista smo im zahvalni što su uspeli da stvore kontakte i da i naši bioskopi budu deo zaista jednog inovativnog programa, i da svi filmofili iz Subotice i ostalih gradova, jel da, mogu da učestvuju u tome, da dožive i da vide neke filmove koji se zaista posle i ne prikazuju u bioskopima, tako da mnogi filmovi su onako jedinstvena prilika upravo da se pogledaju samo u ovih par dana kad će se prikazivati kod nas. Činjenica je da su prošle godine ovu priliku da uživaju u ovoj festivalskoj atmosferi imali samo filmofili našeg grada. Međutim, mnogi su se posle kajali, jao što nije kasnije sama projekcija i to vreme, ili naša navika da ne odlazimo u nekim ranim popodnevnim satima u bioskop. Jeste, da li su se ljudi sada bolje organizovali? Ja mislim da će se ovaj put više publike odazvati. Već smo mogli da primetimo i da su se ljudi već zapitali šta je to, s obzirom da smo plakate postavili pre nekih desetak dana. Takođe puštamo trailer, jel da, pre svih projekcija u našem bioskopu, a s obzirom da je prethodna nedelja zaista bila veoma posećena i zaista bilo dosta ljudi u našem bioskopu, mnogi su videli ovaj put šta je to što ih očekuje, pa se nadamo da će i to doprineti da bude više zainteresovanih. Naravno, ne očekujemo da će svi dolaziti na sve filmove,
ali bar jedan film da izaberu i da se odluče bar za jednu projekciju, mislim da će biti dovoljno, a samim tim ako dođu jednom, onda će sigurno doći još na neku. Tako da, eto, verujem da će biti ovaj put više publike, bolji su termini. Prošle godine su se duže dana su se prikazivali filmovi i bile su malo, da kažemo, nezahvalno vreme, nije još bilo pravo bioskopsko, s obzirom da je bilo neko rano popodne. I onda samim tim nekako publika nije navikla da dolazi u bioskop u tom periodu, što je zapravo na svim festivalima uobičajeno i prosto u tom periodu se i održavaju također projekcije. Šta ćemo gledati? Ono što ćemo gledati je, znači, pet premijera, pet filmova. Zaista interesantan izbor samim tih filmova. Mnogi su i debitantski, od mladih reditelja, gde oni, jel da, imaju jedinstvenu priliku da promovišu svoj film i da toliko ljudi širom Evrope pogleda u isto vreme njihov film, tako da je to na neki način i veliki uspeh za upravo te mlade reditelje. Ono što nam je prvog dana, znači u petak, 29. januara, sa početkom u 20 časova, je film pod naslovom Širom otvorenih očiju. Ranije je smeštena u Tunisu 2010. godine, kad je zapravo i bila ta Jasmin revolucija. I u fokusu je i glavna glumica, mlada osmogodišnjakinja, 18-godišnjakinja, koja je zapravo onako nekog buntovnog karaktera i pevačica je jednog benda, underground benda, i na neki način kroz pesme kritikuje vlast i živi tim nekim nemirnim životom. Tu se dešava jedan zaplet kada ona zapravo nestaje, odlazi. Mnogi se pitaju zbog čega. U svakom slučaju ja ću imati, jel da, tek priliku da vidim i da otkrijem koji je to razlog. Mislim da će biti interesantan film, a ono što je značajno također za ovaj film je da je osvojio nagradu na festivalu u Veneciji kao najbolji evropski film. Mislim da je to već onako jedan dovoljno dobar parametar da se odlučite i dođete u bioskop i da pogledate nešto sasvim drugačije i u svakom slučaju interesantno. Ono što nam sledi već u subotu, tačnije u subotu ćemo imati dve projekcije. Prva projekcija je od 16 časova. To je film pod nazivom Model. Radi se o jednoj devojci koja postaje profesionalni model i ulazi u taj svet, da kažemo, glamura i modelinga, gde se zaljubljuje u jednog mladog fotografa. Kompletan taj neki zaplet i rasplet, u svakom slučaju ćemo vidjeti u filmu, neće biti jednostavno, znači sav kompletan život joj se nekako preokreće i neki drugi način u odnosu na nešto ranije počinje da živi. Mislim da će onako možda ženska publika želiti da vidi, i mlađa nešto publika da vidi eto, prilike da se vidi kakav je to život jednog profesionalnog modela koji se time bavi u Parizu. Znači u 16 časova je taj film. U 20 časova, isto u subotu, znači 30. januara, nam dolazi film Predrasude. Taj film se negde bavi porodičnom dramom i negde je onako jedna prava psihološka priča i o tome kako jedna porodica bezbrižno živi, zapravo ne osvrće se na neke stare probleme, a kada se oni polako otkopavaju i kada se, kažemo, to žarište pokrene, onda nastaje potpuni haos. Tako da, eto, interesantna jedna porodična drama. I naravno da napomenem još jednom, posle svake ove projekcije upravo sledi razgovor sa ekipom filma koja je radila, jel da, taj film. Biće tu reditelji, glumci, moći ćemo, jel da, direktno da postavljamo pitanja putem Twittera. Ukoliko neko nije, jel da, ne posjeduje Twitter i nije član te društvene mreže, Bioskop Eurocinema jeste, tako da moći će preko tog naloga upravo da postavi pitanja. Ono što nam sledi, znači, još dve projekcije koje će biti u nedelju, takođe od 16 časova, je film Nevesta, rađen po, negde motivisan po Lorkinoj tragediji
Krvava svadba i onako smešten je na sam jug Španije 30. godine prošlog veka, jedan ljubavni trougao, opet interesantna onako priča, dosta lepog u filmu, a opet sa druge strane i uzbudljivog. Mislim da će publika sigurno uživati i u ovoj projekciji, znači 31. januara u 16 časova. I posljednja projekcija u 20 časova je film pod nazivom Helikopter kontejner. To je onako jedno debitantsko delo mladog reditelja iz Švedske i sam film je sniman u crno-beloj tehnici i onako je putujući film o jednoj mladoj družini. Mislim da će biti pravi onako eksperiment i nešto što do sada nismo imali priliku da gledamo. Tako da pozivamo još jednom sve one koji su zainteresovani da pogledaju dobre evropske filmove, sasvim nove, koji će svoje premijere upravo imati u tih pet termina u našem bioskopu. I naravno, nakon svakog tog filma, sve što vas interesuje i svaku nedoumicu, jel da moći ćete postaviti pitanja i da dobijete upravo te odgovore i da budete deo zaista jedne jedinstvene atmosfere festivalske koja će biti kroz 45 bioskopa širom Evrope, a bioskop Eurocinema je jedan od njih. Dakle, zaista jedinstvena prilika, da. Šteta je ne iskoristiti. Da, moram da napomenem da je cena karte 200 dinara po projekciji. Trudili smo se da maksimalno je snizimo, da bude pristupačno svima, pa se nadamo da to neće biti prepreka da dođe u bioskop. Dakle, projekcije za ovaj festival svakako će zameniti dve standardne projekcije u bioskopu Eurocinema, ali će on za najmlađe projekcija biti održavana, jeli? Jeste, bit će zapravo znači tokom vikenda i već u petak od 29. do 31. Januara. Neće biti onih uobičajenih, jel da, projekcija od 19 i 21 čas kako su navikli naši gledaoci, bit će ove, jel da, premijere. Ali, naravno, već danas mogu da gledaju novi film od 19 časova Moja majka, Nani Moretija, italijanskog reditelja. Inače, film je već bio prikazan kod nas na festivalu evropskog filma Palić. Zaista je bilo dosta publike na letnjoj pozornici i u pitanju je jedna porodična drama gde mnogi kažu da je zapravo sam reditelj negde napravio paralelu sa svojim privatnim i poslovnim životom i upleo zapravo sve to jednu onako intimniju priču svoju, to jest preneo na filmsku platno. U svakom slučaju preporučujemo svima da dođu da odgledaju zaista ovo jedno delo od veoma popularnog reditelja. Znači, film će se prikazivati danas, četvrtak 28. januara, a nakon toga su projekcije tek od ponedeljka, znači od 1. do 3. februara u istom terminu od 19 časova. A ono što takođe danas mogu da pogledaju u 21 čas je film Povratnik, koji nastavlja, naravno, tako smo i očekivali, svoj život u našem bioskopu, s obzirom da je i bio jedan od najgledanijih filmova u prethodne nedelje, ne samo u našem bioskopu, nego i širom Srbije. Publika je negde podeljena, neki su oduševljeni, neki su prepoznali to jedinstveno umetničko delo i način uopšte kako se to snimalo. Neki su očekivali neku drugačiju priču, ali mislim da je nešto što svakako treba pogledati u bioskopu i negde kompletan doživljaj samog filma može jedino tako da se dobije, s obzirom da su prelepi predeli kanadskih šuma i opšte Severne Amerike, način kako se to snimalo, sve to zaista može da se onako dublje doživi i vidi u bioskopu sa dobrim surround sistemom i naravno meni je zaista ovako sad ovo kao lično, kažem, izvanredna gluma Leonardo DiCaprio i Toma Hardija, tako da preporučujemo svima još da pogledaju, znači danas u 21 čas i onda kratka pauza, pa od ponedeljka do srede
znači od 1. do 3. februara poslednje tri projekcije filma Povratnik. Kako je bilo u proteklih 7 dana kada je u pitanju Povratnik? Dakle, da li je bilo interesovanje? Jeste, bilo je velikog gledalca. Interesovanja, pogotovo tokom vikenda. Onda su ove projekcije bile skoro do poslednjeg mesta popunjene. Dosta je ljudi već pogledalo film u Subotici i samim tim što vlada i dalje interesovanje, naravno, odlučili smo da produžimo samo prikazivanje filma. I negde, kažem, očekivanja su različita bila, pa to ljudi i doživjeli, što je normalno. Svaki film ima negde dve strane, pogotovo kada se o ovakvom filmu govori, jel da, kad se već danima, nedeljama, mesecima priča o njemu i mnogo očekuje od njega, onda svako na neki svoj način doživi sve to. Što se tiče naših najmlađih, te projekcije... Da, one će biti, znači, da kažemo, po ustaljenim terminima, s tim da će vikendom samo biti prepodnevna projekcija, znači 28. i 29. januar od 17 časova, novi film pod nazivom Vreme je za grudvanje, onako prava zimska animirana poslastica za naše najmlađe drugare i najmlađe posetioce. Mislim da će uživati u filmu, sinhronizovan je na srpski jezik, nesmetano mogu da prate zaista svi uzrasti. I interesantna priča o svim tim zimskim radostima koje deca obično tokom zimskog raspusta i doživljavaju. Neki su možda negde i zaboravili da se igraju u snegu, praveći sneška ili već neke podele i grudvanje između različitih ekipa. To će i možda roditelji njihovi moći bolje pojasniti kako je to nekada bilo u njihovom detinjstvu, kada su se zaista deca na ulici ispred zgrade igrali tih nekih zanimljivih igara i kada su se uvek delili ekipi ili na devojčice ili na dečake, pa ta grudvanja su zaista onako bila interesantna svima, mislim meni isto, a verujem da će i mališani uživati i vidjeti možda neke nove igre i dobiti inspiraciju kako mogu da provedu sve te slobodne dane tokom zime kada ima snega. Zima jeste sada, nadam se da će to i mališani imati priliku da ga osete ove zime i da zaista primene sve ono što su videli u filmu. Jeste, znači još nisam napomenula, tokom vikenda, subota, nedelja, 30. i 31. januar od 11 časova, a onda od 1. do 3. februara od 17 časova je film. Naravno, pretpostavljam da gledalci neće zapamtiti sve ove datume i sve ove naslove filmova, tako da mogu kod nas na sajtu Otvorenog univerziteta da potraže sve informacije i da budu dobro informisani o tome kad se koja projekcija prikazuje. Kada si spomenula Otvoreni univerzitet, svakako ne smemo zanemariti i taj drugi deo vašeg rada. U pitanju su kursevi. Da li možda ima neki koji je sada trenutno najaktuelniji ili je u toku upisa neki? U toku je upis i prijave za sve kurseve, s obzirom da smo većinu ih pokrenuli negde u septembru, oktobru, tako da oni sada privode kraju svoju nastavu i uskoro im svim našim polaznicima stižu i ispiti i provere znanja kako bi dobili sertifikate o tome da su da se obučili za određeni nivo nekog zanata ili za određeni nivo jezika. Tako da pripremamo nove grupe. Dosta grupa za strane jezike će se pokrenuti. Nameravamo da pokrenemo grupe i za različite obuke kada su računari u pitanju, to jest računarski programi u pitanju. Naravno, slede nam formiranje kurseva iz škole lepote i naravno škole zanimanja. Jedan od, da kažemo, najpopularnijih kurseva je svakako kurs za kuvare i poslastičara ili pekara, znači vi se odlučujete koje zanimanje ćete da od ta tri izaberete i da se obučite upravo za to, s obzirom da to je zaista traženo i mnogi najbrže, eto, po nekom našem iskustvu i po nekim našim razgovorima i anketiranjem naših polaznika, zaključili smo da ti polaznici najbrže dolaze do posla, što je onako jedna bitna informacija za sve one koji eventualno u ovom trenutku ili nemaju posao ili još uvek ne znaju da se odluče za
šta je to što bi mogli ili se možda plaše za tu odluku da postanu kuvari, onda svakako smo mi tu da ih bodrimo u tome i da na pravi način ih usmerimo da steknu to znanje i da se zaista kvalitetno obuče za rad. Dobro, praksa i svakako prilagodljiv ekonomski moment i tekako će privući sve polaznike ili eventualno buduće polaznike da dođu do vas. Brojevi telefona ili eventualno neki mail? Mogu da se prijave putem, da dobiju sve informacije putem telefona 554-600 ili lično da se informišu na infopultu otvorenog univerziteta. Naravno, i sve informacije i sva pitanja mogu da pošalju putem maila kursevi@openunsubotica.rs ili da nas potraže na Facebook stranici gdje ćemo također sve odgovore im dati. Hvala ti, Martina.